Družimo se. Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Družimo se na televiziji SEA. Sa nama je danas Stefan Lazić, a.k.a. Erika Sel. Gde si, čoveče? Ćao. Kako si inače? Odlično. Malo umorno od sinoć, od vikenda. Radilo se. Kada si noćna ptica. Radi se, znači, a? Da. Putuje se. Posle onog zagušenja je počelo, da? Napokon, da. Kako vama, DJ-evima, bilo u tom periodu kada nisu mogli nigde, a posle toga je bilo i zatvoreni klubo, još nije? Pa malo je bilo nešto privatno, malo je... Privatno? Pa privatne žurke. To nije policija, Pravim se, naravno. Ali je bilo onako čudno, jako je teško bilo. Treba si nađeš i neku inspiraciju, motivaciju da ne radiš. Ipak su to i neki prihodi, nešto što voliš da radiš sa ljudima. I onda ako ti neko to uzme, malo se onako čudno je bilo u početku. Ali ja sam, na primjer, našao neku motivaciju da pravim muziku, da sedim u studiju, pa me to malo mi je pomoglo. Ali generalno to bez klubova, bez festivala, čudno. Pogotovo prva godina. Druga godina već je bilo malo je krenulo. Nadaš se da će se završiti. Da, i onda opet ide u down, opet nema ništa i evo sad je napokon kreće. Koliko se ja sećam, oni su odjednom samo presekli, rekli od sutra može sve da radi i onda počelo ono telefon i to. Pa malo je krenulo kao, bilo je ono može sa propusnicama, pa ovako. Pa može do 1, pa da. Pa to polumatine kada pogledam. Pa da, ali na primjer bilo mi je drugu godinu, to je prošle godine, leto, radilo je sve do 1. I to mi je čak bilo zanimljivo, jer dođeš kući, odmoriš se, ustaneš ujutru, svež kao da nisi izašao. Kao da nisi zaglavljiv i to. Ali opet u tom periodu su mi nedostajala, znaš, ovo dočekaš jutro. A čekaj, kakav je trip sad kad pogledaš DJ? Vi grmite dok se masa ne raspadne. Pa da. I sada dođe taj moment što kažeš u neku ruku je on zanimljiv, ali radiš nepadno od 7 do 1. Da. Nije to. Pa nije to taj osjećaj, jer pogotovo što smo mi ovde navikli, na primjer, preko je to drugačije. Oni rade tako do 1, 2, a ovde ti je, mi smo navikli da izlazimo do jutra, do sutra, to je to. Tako da. A matine, na primjer, to su dnevne žurke. Pa da. Ima, na primjer, razlike u DJ-u koji radi noćnu žurku ili dnevnu žurku? Ili su to isto, samo... Samo, na primjer, bar meni, a i tako većini DJ-eva, malo je drugačija muzika koja ide kada je zalazak sunca, a drugačija kada je noć. Ima taj vibe, moraš da malo osjetiš i do prostora gde puštaš, kakva je atmosfera, šta ljudi, kakav je taj klub ili festival, šta je on, kakvu muziku predstavlja. Ima tu gomila tih nekih malih detalja, ja na primjer uvijek kad pravim neki set, kad pripremam, ako nisam bio u tom prostoru, bude onako malo čudnjikavo da napraviš, ako sam bio, kao već sam kao izlazim na to mesto, otprilike zatvorim oči, zamislim, ova pesma bi bila uz to, ne, i onda tako napraviš neku svoju viziju tog mesta i tvog seta na takvoj žurci. Ali to sam baš teo da te pitam, kako vi sklapate te tako je. Mislim, nije to baš, ti trebaš i da slušaš. Pa moraš ti sam da osjetiš to mesto. I ako si bio, i ako nisi. Nije onako kao, sad ću ja dođem, puštam to. I opet je to, na primjer, do toga koji ja fazon muzike puštam. Ima je do toga, svako pušta neku drugačiju muziku, pa moraš da uklopiš. Ne mogu ja sad da puštam nešto što uopšte nije moj fazon. Jer ljudi me znaju po nekom stilu muzike koji pravim, koji puštam i onda moraš da balansiraš. Družimo se. Až puštaš muziku, kada puštaš za sebe ili puštaš za masu? Imaš neke te razlike? Da. Imaš neke dane kao sad samo za sebe? Ne. Uvek mi je otprilike 50% za publiku, 50% za sebe. I onda, na primjer, možda nekad za ljude nije ta pesma koja je za mene, da je oni ne osjeti, da možda je oni ne bi osjetili, ali to onda malo spustiš muziku, stišaš, zviždiš, ajmo, bla, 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 i onda ljudima zapravo dovedeš tu euforiju, napraviš da je zapravo ta pesma koja je bila za mene se i njima svidjela. Za njih. Da. Samo što mislim još svesni toga. Samo još nisu javili, da. Imaš ti tih sad kad si rekao, imaš ne pojma, da podivljaš kao što Skrillex radi, ono se popne na plafon. Ja sam totalno drugi lik na stage-u, pogotovo na festivalima, a totalno ovako privatno. Ne, jer volim to, stvarno uživam, jer ti moraš da budeš
u današnje vreme da budeš malo i showman. Nije sad kao ti dođeš, ubaciš USB, gledaš dole, kao pogledaš malu masu, kao i to je to. I baš sam bio na Malti, sad pre mjesec dana, i DJ-evi su bukvalno non stop gledali dole. Puštali su ekstra muziku, ali su non stop gledali dole. Ja kažem drugaru, zamisli sad samo da uzme da podigne ruku, da malo samo podigne masu, svi će da odlepi. I on je pred kraju radio kao gotovo je, kao imamo još tipa 1-2 pesme. I on kao, ljudi, haos. Na kraju žurke dao tu energiju. Da. A imaš ti te neke, sad kad si rekao sad je kraj pa ideš, imaš neka s kojom ulaziš u žurku neka koja je pa sve zavisi opet do mesta. Ako je klub, onda je nešto približno, da li prelaz na nečiju pesmu prethodnu ili, na primjer, ima neki intro. Sve zavisi kakva je pesma, dok je festival kada radim, onda napravim svoj neki intro, pa onda ulazak na stage. I sve to je malo drugačije od festivala i kluba. A kakva razlika između klubskog i festivalskog DJ-a? Ili je to isto? Ili? Pa, meni nije isto. Ja volim malo više festivale, jer na festivale ljudi dođu da malo više skaču, da se grle, znaš, tu su masi, nemaš stolove, vamo tamo, ali opet i klubovi su dobri, sve zavisi kakvi su. Neki imaju stolove, neki nemaju, neki imaju dance floor, neki nemaju, sve zavisi do mesta, od mesta do mesta. Naprimjer, sad sam zimu spuštao ovdje u Beogradu od tipa 12 do 6 ujutru, to je krcat ovako. Ja kažem do 10, da je ujutro, oni bi do 10 ostali. I ja bi puštao 10. 6 sati dalje, sad da, i ja bi puštao još 10 sati, jer je mnogo dobro vibe. Baš dobro, ti stoješ, ovi divljaju, nisu publika, divlja mi. Kakav je vama trip kao kada stojite? Radite, ne znam kako bi rekao. Pa se umarate, aj tako kažem. Pa to je dobro pitanje zapravo. Umoriš se, ali ne osjetiš to, jer ti oni daju tu povratnu energiju. Znaš, baš je lep taj osjećaj kad ti znaš kad će da udari, a oni to iščekuju. Kad će da udari drop, da budu svi u ekstazi. I onda sad ti kao znaš kad će to, pa još ga, na primjer, produžiš, imaš tu kao takice, forice, još ga produžiš, pa to malo sa rukama, pa ovo, pa ono, i onda je ono, haos. A si imali trip, ono, ložiš i oni očekuju sad da će biti neki boom i ti pustiš nešto smirujuće. I onda ono kao, pa da, na primjer, da. Jesi to radi namjerno da se radi slučajno? Pa, sve zavisi kako kaj, sve zavisi šta hoćeš da uradiš. Na primjer, ove godine krenuo sam bacio malo disco muzike, ali one koje znaju, ljudi koji su generalno poznate pesme i baš onako, baš kao tamo kada ćeš predati i staneš i onda namjerno ovako napravim tišinu, 5 sekundi, 10. I ovako ih gledam i sad je svima ljudima čudno šta se dešava, zašto nema muzike i onda samo pustiš baš taj deo gde znaju, na primjer, te neke disco pesme, ne ono kao od početka pa kreće, nego tačno ga namestim da bude tu neka reč i onda kreće i onda je to još njima. A znači radite to neku ruku namjerno? Pa da, moraš, jer to ti tako se znaš, ono malo se istakneš sa tim, budeš drugačiji. Mislim, svako ima neki svoj fazon. Svako je drugačije to, neko voli ovako, neko onako. Opet i do muzike, koja je žurka, kakav je fazon. Ne znam, ja sam bio kao, aj probaj, i stvarno radi. Družimo se. Ti si sada već svetski poznati DJ, ali kako je sve to krenulo? Dakle ti trip, kako kreće, mogu bi ja da ovo čačkam? Pa gledaj, igrao sam folklor do neke 2000. Da, ali to nikom nije. Zaista bez što ti na nekom folklorom festivalu rokaš, ali si la. Znaš kako, dok sam igrao folklor, tad smo putovali nešto po Španiji, vamo tamo. I sad bilo je dosta drugih zemalja. I to po školama ste smešteni, po mjesec dana putuješ. I kao, bilo je svako veče da određena zemlja pušta neku muziku. Razumiješ, da ima kao izabere nekoga i kao on je DJ za to veče. Ali ne možeš puštaš domaću muziku tu, nego kao šta hoćeš. Ja sam već sad krenuo slušati malo stranu muziku. I kao, ko će, evo ja ću. I mi je to bilo zanimljivo. Ja kad se vratio u BG rekao, kao hoću budem DJ, kao aj pokušam. Uvijek sam tako u životu, pokušam da se ne bi kajao.
Pokušam odu profesionalca. Pa da. I tako sam zavoleo, tako sam krenuo malo po malo, pa sam onda radio prvi rođendan, pa mi je to ono kao... Kakav je bio trip taj prvi? Znaš, kao sad su me zvali, sada su me zvali da ja puštam. Nego sam ja drugarici sa folklora, ali je bio 18 ili tako nešto, kao, ma ja ću ti kao budem DJ. A ja još ne znam sve, znaš, ne znam kako to, ne znam, čak nisam imao ni laptop. Pa nešto se puštao? Pa pozajmio sam to. Kupio sam mixet neku i neke slušalice i tako sam krenuo malo po malo. Pa dobro, pa zanimljivije nego da sve da, pa sam posle toga sam, viš meni to sad smiješno, naprimjer, kako je, ali u to, klinac si, znaš. A posle toga sam radio neka sportska radnja i tako, mesec i po dana, nisam mogla, to baš mi je bilo, ne radiš ništa, a moraš da provodiš vreme tu. I tipa kako sam primio platu, tad sam pozajmio tipa 100 € od devojke i svoju platu pokupio, nisam ni uzeo i otišao za Novi Sad i kupio opremu. I taj dečko mi je posle snimio klip kako, malo mi je objasnio kako šta funkcioniše, znaš. I onda sam krenuo da radim tako, pa sam onda posle toga radio po nekih kluba, ali nije to ništa bilo kao za stalno. I onda mi je jedan drugar, Nijan Kafić na Bežani, tu sam radio tipa godinu i po 2. I tu sam se izvežbao, svaki četvrtak sam radio. I to sam baš nešto malo para dobio. Ali mi je bilo kao samo da radim. Radim. Da. Ja sam malo plaćan, ali radim. Da. Ali to je baš bilo malo. Ali meni je to kao bilo dovoljno. I onda suštinski ti nisi ušao onda kada pogledaš zbog kinte u to. Ne, ja sam to ušao zbog ljubavi. Mislim, ja to da i dan danas radim zbog ljubavi. A to što zaradim, samo je plus. Znači, onda samo obrćem malo marketing, malo oprema i tako to ide ono. Nije sad kao, nisu mi bitne pare, ali je super da ih zaradiš. Naravno. Živimo u takvom vremenu, ne možemo bez novca. Da možemo se klikere, bili bi u kamenom dovu. Pa sam posle toga krenuo da radim po klubovima, pa sam onda krenuo malo festivale i onda sam krenuo festivale i klubove i da putujem svuda, išao sam i dole u Crnu Goru, pa u Makedoniju, pa sam krenuo sve, pa u Mađarsku, pa sam krenuo sve, bio sam u svim zemljama oko Srbije i onda sam išao, 2019. sam išao na turneju u Kinu. Da, tamo sam bio mjesec dana, tamo je tek ludilo, oni su ludi, oni se baš partijaju. Družimo se. Kako do Kine? Kako nazvati džungli? Ja sam DJ-a. Ne, to je bilo preko neke drugarice koja je znala nekog dečka, on je iz Hrvatske, ali tamo je već godinama i radi tamo, kao DJ, ali on ima devojku kineskinju i onda je on preko, ona isto radi za taj klub, pa su se nekako tako povezali i onda su napravili tu foru da zovu nas sa Balkana, da imamo tamo neke turneje, pa je bilo dosta mojih drugara, kolega iz Hrvatske, iz Slovenije i ja sam bio iz Srbije, ali smo išli na mjesec dana, kad on završi ja idem, na primjer. A čekaj, što si u više navrata? Ne, išao sam jednom, ali mjesec dana trajali, da smo putovali tamo. Išli smo na 3 grada smo bili, budiš po nedelju dana. I onda pušti svaki dan po sat vremena. I baš je ono zanimljivo. Topić. Da, Kinezi, klubovi. Kakav je trip njihov? Oni su svi kod njih samo se pije. I to se pije mnogo. Piju više nego ovde. Ma da. I to znaš kako, igraju papir, hrane makaze. I samo cepaju. Ima još neke sa kockicama, igraju neke igre. To sve u klubu. Tipa imaš ovako dance floor, metalni, i ispred dance floora imaš federe. I onda oni kad se tu, kad krenu da skaču, onda kako skačeš, znaš kakav trip. Znači, baš je dobro. Čekaj, oni imaju onu zgradu što ima dole neke amortizere, nešto da ne može, ali nisam znao da prave dance floor na federe. Šta se dešava tu onda? Pa da, malo ti je drugačiji trip. Nije ono kada ti... Kako na stadionu? Da, i ogromni su klubovi, kao festivali. Baš su sve u LED ekranima. Tipa jedan klub je, ne znam, 40 miliona. Onda, pazi, imaš ovako klub i onda oko kluba, znači možeš da izađeš, imaš prostorije. Kao za karaoke, za svoj šank, znaš kako izgleda. Ti u klubu jednom imaš dosta drugih. I ti onda možeš da pevaš karaoke, možeš da slušaš muziku iz kluba. Ali ne možeš da ideš u klub. Razumiješ, ne možeš da budeš tamo, možeš da budeš tu. Kao faktički privatan svoj klub. Imaš svog konobara. Što nisi išao opet? Mislim, kakav tebi bio? Pa krenula je korona i to.
ta 2019. A majko, razumeš, posle toga je krenula korona, trebala je da bude priča, da se opet ide i onda se to... A sada, kada su malo pukli? Pa i sad su oni su sad, na primjer, sad više nije toliko, sad ta muzika popularna, sad hoće svoje neke pevače i to. Tamo ti u Kini nema kao, to je meni na primjer čudno, oni krenu da rade jedan biznis i čim to malo ne ide, zatvara i ide u nešto drugo. Ulete tolike pare i posle par godina da, ajmo nešto drugo. Meni je to primjer čudno, ali oni tako funkcionišu. Zato i oni sve imaju ono, šta god hoće. Zato i opstoji pa da. Da. Ali da odakle toliko, ali dok... Ali su, znaš kako, mora sve im je, nema, mnogo žele tebi da ugode, da se ti osjećaš super. Znači kao stranca te prihvata? Da, ne samo kao stranca, nego generalno u svakoj branši, da ti odeš, ne znam, u autobus, na ulici, šta god da uradiš, ti da tebe kao udovolji, da ti, znaš, da ti pomogne, ne znam kako tačno da objasnim, ali baš onako da se ti osjećaš lepo. Razumem, naravno. Da, i onako, meni je baš bilo tamo super. Naprimjer, ali sad i kad je bio, više kad je sad i dalje bio neki lockdown, malo je to onako, kad pogledaš sa naše strane, malo je onako, ali meni se sviđa taj njihov sistem. Pa dobro, kod njih je krenulo, pa zato kod njih pa da, što je rigurno. Ali, znaš, i veliki su to gradovi. Ja sam bio u gradu 35 miliona stanovnika. Nema gužve. Nema gužve? Nema, brate. Neverovatno. Svi po metrojima, po šta? Ne znam, mnogo puteva, i velike su ulice i... Znaš koliki grad. Ti ideš kao ka aerodromu, sat vremena putuješ, nikad izađeš iz grada. Baš veliko. Družimo se. A kada ti kreće, znači krenuo si iz Afrikancije ili kako god, iz znatiželje, pa krećeš da provaljuš, kada presecaš i kažeš od sada sve što imam ulažem i vreme i novac i... Pa tad kad sam krenuo da radim, znači radio sam taj kafić i onda kad sam prešao u klubove, tu je već malo bila i bolja kinta i onda kad je krenulo malo više, ali to je bilo 2015. Tačno je jedna žurka je bilo nešto tu, nekih priča, vamo tamo i tačno ta jedna žurka gde sam ja nešto presekao, odradio, tako sam trebao, tako i trebalo izgleda da bude i tačno ta jedna žurka, da je nisam odradio... Možda ne bi ovakav. Ne. Ja tačno znam da je ta žurka sve to što sam ja sada mi je pomogla da bude još bolje. Mislim, možda bi to bilo nekim drugim putem, ali ja znam od te žurke baš kreće ono. A što se desilo ako smiješ da kažeš? Pa ne, bila ta neka organizacija, pa sam ja radio sa nekim drugarima, pa tu bila neka nesuglasica vamo tamo, pa sam ja bio malo sa njima, pa onda oni sa organizacijom nisu bili dobri, pa onda sam organizacija htjela da samo ja radim, pa i tako se iskomplikovalo se nešto, nije se to najbolje razumelo, ja sa drugarima i tako kako je bilo. Ja sam na kraju otišao da radim jer sam vidio sebe u tome, nisam htio da, znaš, ostaneš malo tu sa drugarima, pa onda iskomplikovalo se, ali na kraju ispalo sve kako treba. Tako je izgleda zapisano, tako je trebalo da se desi. I dobro, kucamo u drvo, što bi rekli. A kad mi kažeš, u periodu kada ste trenirao folklor, si krenuo da slušaš stranu muziku. Šta si slušao pre toga? Pa ne znam, slušao sam tipa hip-hop i tako to. 50 Cent. Znaš, srednja škola, to je 2008. 2009. Mislim da je tako. Ne znam ni kada je to bilo. A kad si počinje, si puštao ono što je bilo tada mainstream ili si odmah uzeo nek svoj pravac koji si lupan dan danas ili... Pa... Kako ide ta napredovanje, pa ne znam, i dalje... otko znam? Pa ono, generalno moraš pratiš trendove i to, ali i dalje imam neku muziku kakvu volim, šta volim, da volim, na primjer, takav vokal ili da bude takav ritam. I dalje ja sam u nekom sličnom kalupu kao kada sam krenuo. Nije baš isto, ali, znaš, ono, vremenom, znaš, ti napreduješ i to, ali opet je, male su to oscilacije. Imaš neke velike oscilacije u muzici, da bude mračna muzika, da bude ovako onaka, a moja uvek da bude onako nešto veselo, da bude lepo, da... Jesi radio rap, jesi puštao rap muziku? Ne, ali to kad radim tipa ono, kad negde sam na rođendan i to... Jesi nekad pustio narodnjaka, nego kao da... Jes, najlaganije, šta? Pa muzika ko muzika, pogotovo kad se popije malo, znaš, šta sad ima. Pogotovo, nisam na primjer u klubu i festivalu. Pa to? Ne, to ne, ovako privatno da, znaš, kad radim neki rođendan ili neku proslavu za neke prijatelji, to, kao mi traže, pustim, ali ovako klub i to ne.
Ja sam gledao. Ali ima ovaj jedan DJ Bosanac, on pušta tako. Pa on je pustio sina na to Tomorrowland. To sam teo da ti kažem sad. I Gledao ljudi sam snimak. Gledam da li je to realno ili je to neko samo ubaci u edit. To je stvarno da. Skače masa, skače, luduje, ide neki prelazi, pam. To naš, pa šta je ovo? I divlja Tomorrowland, luduje. Da. Ali, znaš, on je sad to odradio. Kad bi ja to odradio, ne bi bio taj efekt. Viš, nisam ni znao da mislimo sa naših prostora. Da, on je odavde, ali živi u Švedskoj, sa naših prostora. Ali tamo je, znaš, kad je sve to bilo, on je otišao. Ali, mislim da ne bi bio to taj efekt kad bi ja to pustio. Otkud znaš? Dobro, sada mislim, strancima da, ali kad bi pustio negde ovde, to je bilo onako malo, šta radiš, znaš. Što možda? Evo, on je sad bio u Rumuniji bio i pustio neku pesmu rumunsku. Na Skoki festival. I dobra pesma je Oze naša. Baš dobra pesma. Nekad tipa pre 15 godina. Rumunska. Isto neki narodnjak. U stvari, vi imate maksimumnu slobodu samo ti možda radiš šta hoćeš, da. Koliko sebi dozvoljavate. Pa treba se sprdaš. To jeste poenta, to je ono što ljude... To je to što ti kaže, ne možeš da budeš ti kao i stojiš i gledaš. Znaš kako, kad sam bio na Exitu, meni je Geta tako izgledao. Pa, showman. A stoji dole? Da, stoje. A kad? Pa sad neću te slažem, sad pre korone, tipa jedna godina. Pa da, on je imao, ja mislim da je pričao, postalo mu je naporno. Znaš, izgubioš ideš i radiš, više ti nije ni zanimljivo. A sad se vratio, krenuo je malo drugačiju fazu muzike da pravi. Opet je našao motivaciju neku. I baš je našao za vreme korone. Znaš, vidiš, korona je zapravo... Korona je u stvari dala neko. Da, malo ti, sve zavisi koliko si u glavi bio spreman da prihvatiš to, samoću, da... Ja generalno mogu sa ljudima. Tako da mi nije previše bilo, znaš, ja nisam kao onaj lik da ide sad blim po kafićima po cijel dan. Preću budem u studiju da nešto čačkam ili da nešto... A na početku si sigurno malo bleo sad, da kažem, sad si profesionalac drugačije, gledaš na sve. Pa da, ali uvijek treba naći motivaciju, šta god da radiš. Vi dalje mene daš, držim me to, volim, baš uživam. Mislim, trenutno ja sebe ne mogu zamislim da ja kao ne radim muziku. Družimo se. A šta da ne radiš muziku, šta bi sad radio? Čime bi se sada bavio, naprijed, ovako na keca? Pa ne znam, evo imamo, što sam ti rekao malo pre, radim svoj brand imam za stvari. Pa tu malo istovremeno provedem. Možda bi se... Persončno, da kažem, ali si me preduhitio. Nisi samo DJ, sad si malo i dizajner. Da. Tako da, pa verovatno bi radio nešto oko tih kreativnih stvari. Ja volim to da radim sa stvarima, na primjer da smišljam kako će da izgleda, na primjer, ova dukserica, pa šta ću da stavim. Pa onda kao, isto kao kad pravim pesmu. Ali opet je tu nešto vezano sa kompom, mora tu nešto ili u pozadini ide muzika. Da, i na primjer kao, meni se i dan sastoji od toga da ja ustanem, doručkam i sedem za kompjuter. Da ću raditi nešto za dizajn, da ću raditi nešto od muzike, da ću isto na primjer, znam da malo video napravim, da ono, volim da učim, meni to i generalno do današnje vremena ti možda naučiš sve. Šta god hoćeš ukucaš na YouTube. Pa da, kao, tu i... Pa da. Samo ako može da te drži ili kako god. I, na primjer, i za Zero Rose, za svoj brand, isto sam kao, ajde pokušam. Eto, i dan, poslije koliko je to, poslije skoro 10 godina, i dalje imam tu motivaciju da kao, idem. Ali odakle sad kad si pomenuo Zero Rose? Eto, kad sam išao u kinu, i pre toga kad sam radio festivale, uvijek sam napravim neku majicu, pa onda iscrtam nešto, neki svoj logo na jakni. I, budem malo unikatan, jer imam svoju neku stvar, mislim svoju, kupljenu pa napravljenu po nekom svoj ideji. I onda su ljudi krenuli da me pitaju kao i kao što je dobro ili može kao se kupi. I onda kao tako već dosta ljudi krenulo da me pita i ja kao, već ako ima ljudi, ako se sviđa, hajde da pokušam. I tako sam krenuo. Prvo jedna kolekcija duksa, pa druga, pa treća, pa onda ubacio majice. I evo sad, ja mislim da će 3. godina da krene. 3. godina? 3. I to sam krenuo kad je bila korona. Tad sam bio baš u fazonu, sad treba ulagati. A ti je bilo ono kao malo dosadnjikavo ti je? Ili si imao taj neki kreativni period da još nešto, daj da se radi? Ili dosadno ti je bilo, pa daj da probam da se igram? Pa povezano je bilo tako. Znaš, kao razmišljao sam kao, ajde napravim sebi neku majicu. I onda sam bio kao, onda sam se malo kao raspitao kao,
pomogla mi jedna drugarica kao kako ona je malo pre mene krenula, pa sam malo pričao sa njom kako je, gdje je našla materijal, kako šta, i onda sam ja krenuo sam da istražujem i onda sam ušao malo u to i onda bi bilo i to zanimljivo. Malo muzika, malo to i prekupiraš sebe, ceo dan ti prođe, zanimljivo ti bude, nisam ono nešto blejao kao prazno. Imam i ja te momente kao ne radim ništa, ali ovo mi je baš bilo... Retko, iz priče retko. Pa da. A što ti je limitirana serija? Zato što neću da svi imaju. Znaš, mi smo ipak malo tržište. Ti nećeš da svi ima, ti nećeš da niko ima. Ti imaš set od 30 majica. Da. Počela 30 majica, pa ti samo bližnjih ljudi što znaš je 30. Znači samo suštinski tvoji blizu mogu da imaju. Pa nije, nego poenta je da kad ja... Kada izbaciš da se tad uzme. malo brže da bude. Da. Mislim, znaš, ne ode baš to sve odjedno, znaš, odmah. Bude to ono malo, izbaciš reklamu, pa sad. Pogotovo što sam sad krenuo da imam, na primjer, sivu boju, crnu boju, krem boju i ono, znaš, po 30 komada treba malo i vremena, znaš, da se proda, tako da... Sad evo, na primjer, sad će da mi izađu majice. Majice će budu ludilo. A ovo ti je kolekcija? Ovo mi je od prošle godine. Je to malo kao Versailles? Da. I materijal je drugačiji, nije onako klasičan. To je, ja što radim sve, volim da radim da bude dobro i kvalitetno. I sad, za ove majice ja ne mogu da nađem taj materijal koji sam hteo. Ja sam znao kakav materijal hoću, ali nema kod nas. Jer ovdje ti je sve po standardu, što ide, to su veze. Pa ima u Turskoj, mislim. Da. Ima u Turskoj. Da. Ali ne, ovaj nema. Ovaj materijal sam... Ti si baš našao neki. Da, iz Amerike. Iz Amerike? Da. Mogu si bliže negdje. Nema, mnogo je teško, baš ono. Ajde, a što se tiče materijala za dukseve, to sam iz Turske uzio. Oni baš imaju. Družimo se. Ti imaš maju koja je... Naprimjer, ajde reci. Unikatna je pritom materijal iz, da kažem, mamine mame. Pogotovo što, na primjer, kad uradim majice, evo, sljedeće nedelje ću da idem na more, ja ću imati majice. Razumiješ? I mnogo je dobar taj osjećaj što ih imam samo ja. Dok ne krenem da ih prodajem. Ti si preorderovan kod sebe. Ali Doro, ti si javna ličnost koja fura svoje maje, tu ti je besplatna reklama. Da, i pre kad sam bio mlađi, kao sam bio iz fazona, dok sam krenuo, kao dok sam puštao i to kao nosiš svoju majicu. Loše mi je kao to. A sad, ja uzmem ovako kao, otvorim orvan i kao, aj kao da obučem nešto. Ono svoje sam fora. Ne, ja sad imam ja i druge majice, kupim je ovako. I sad ja kao, obučem majicu i kao, brate, neću nosim svoje. Kao idem sebe da reklamiram, svoj brend. I onda se presvučem i opet obučem svoju. A sad nisam upoznat, nisam gledao. Evo ja, na primjer, sam sad dolazio ovdje, ja kao ne, idem sa svojom majicom. Pa nego kako, nego tako. A jesu pristupačne ovako, kažemo, za naše tržište? Pa znaš ako, ja se trudim da su tu negde cene. Nije da su jeftine. Zato što ima neko eksperimentiš, pa grune cenu, to je... Ne mogu kažem da je jeftino, ali ja mislim da nije ni preskupo. Možda negde tu malo... Da je jeftino da je bilo unikatno baš. Pa, znaš, opet ima i do toga. Gledam da bude malo iznad neke sredine. Da i meni bude, ali da, znaš, da mogu da nastavim da investiram dalje. Da ubacim, onda da imam, sad sam ubacio, na primjer, za zimu ubacio sam i trenerke, sad imam u planu... To sam teo, će biti još na čak i maja. Da, imam jednu jaknu. Jednu? Jednu sam napravio, jednu sebi, jednu sam napravio devojci. Znači nema, imaš ti. Da, ali je to bila test jakna, da. I baš su ljudi onako kao, zanimljivo, okačio sam samo jednu sliku. Gde su bili upiti? Da, već su krenuli, tako da već moram da krenem da razmišljam da ih pravim, znaš. Ali njih neću da pravim 30. Tipa 5, 6, maks 10 komada. Ali onda obećaj publici da nećeš prodati svojim ljudima, nego da oni mogu da kupe. Čovječ, ako se neko svidi tvoj dizajn, da ima 5 komada. To mi je isto test, razumeš, ne znam. Uglavnom ovdje po generalnom regionu i to, naš, majice, duksevi, to je ta neka branša, ali, znaš, ja hoću malo da ubacim i jakne, pa možda u nekom trenutku neki Texas, nešto, sve zavisi koliko budem kreativan, koliko uspijem da nađem, znaš, treba bi imam ja nekoga ko odgovara malo i na poruke i to, ali treba i malo, znaš,
ko će da nađe materijal i ovo. Treba se napraviti celokupan i onaj biznis plan i to. Mislim, to generalno nije nikakva moja branša, ja sve radim iz neke... Nije ti ni DJing bio na početku tvoje branše. Pa si bio na dance areni na Exitu, tako da ko zna da je Volio bi da napravim brand koji je stvarno kao dobar i popularan. Čak sam razmišljao, ćeš napraviti, u glavi da napraviš jedan moment tu butik i tu možda dođeš i nema ih baš 30, ima ih 300, lupa. Pa ne, na šta sam razmišljao? Da tipa, to sam imao ideju sad, da li će to tako biti, kada bi napravio worldwide brand. A tebi baš teško sada s tim šta radiš i kao koji imaš. Da svaka zemlja može da, znači evo primjera, Nemačka, isto 30 je limited. To je fora, dobro. To je kao ono, sad, da li bi cene bile iste, da li ne znam, razumeš, ali to je, na primjer, to mi bi ovako bila neka zanimljiva ideja. Znaš kako bi Srbin iz Nemačke došao bi ovdje i kupio bi bila bi 31 u Nemačku. Da. Sigurno bi tako, to smo mi, samo kombinacije koje može tako. Ajde, ti stvarno ti pada na pamet, baš ono da ga digneš, da kažem, na velike. Da, volio bi da napravim, da. Baš mi je ono kao, samo treba ono i znanje i znaš, ono što sam ja znao na početku i materijali, ja sad znam totalno nešto drugo, znaš. Menja se stalno, pa ima tu raznih i forica i cakica, kako, šta, ono. Pogotovo sad, ne znam ni kako će sada da bude rastu cene svega, ovoga, onoga. Kako će da se odrazi sve to na moje planove, znaš. I, na primjer, ja sad kao plaćam skuplje, a na primjer moram cenu isto da dođem. Da. I onda ti opet to remeti. Pa, znaš, te neke stvari. Ali, kako bude, pa ću da... Kako bude biće, a di kako vidim... Napravit ću neki plan. Družimo se. Odakle Zero Roses? Odakle ime? Ime, pa ovako. Imao sam, kad sam krenuo da se bavim sa jednim drugarom, išli smo na Beer Fest. I kao, razmišljali smo kao, neka cool imena. I onda sam, bilo je kao Zero Sparks. Nema nikakvu pointu, ali kao, zanimljivo zvuči. I onda sam, to za vreme korone sam razmišljao, napravio sam izdavačku kuću, da izbacio svoju muziku tu. I onda sam tako spajao reči vamo tamo, a izdavačka kuća mi se zove Pyramid Fish Records. Pyramid Fish? Da. A zove se tako zato što u studiju ispod monitora ima malu piramidicu i neku ribicu. I tako sam kao Pyramid Fish. Nisi sedao i smišljeno, nego si pijetu i rekao da spojim ova dva ukrasa. Zato što sam ja razmišljao kao ajde ovako, pa onda kao... I onda sam kao Zero, pošto Gotin stvarno ružan, ne znam zašto, ali baš ih volim. I kao Zero Roses, to sam zapisao i kao, što ovo dobro zvuči kao brand. Tako mi onda samo u glavi. I onda sam kao, to mi je kao, ajde ako budem krenuo, ne dok posle toga sam ja krenuo kao Zero Roses, to je to. I ostade. Da. Dobro nisi imao neku ružu pored. Neku nulu štatku, znam. Pa ne, na primjer, to i jeste poenta. Zero Roses kao, moj brand je Zero Roses, a svi koji nose su Roses. Su ruže? Da, oni su zapravo kao ruže. Tu varijantu imaš ja, nećemo da pomenjamo, da ne reklamiramo ljude za džabe, ali to mi je dobra fora. Kada furaš nešto, ne nosiš kao, nego si ti ruža, ti si ružica, kako god. A odakle Erika Sel? Pa eto, da, to mi svi pitaju. Sam ga dobro rekao sad. Da, jesi. Pravo ime je Stefan Lazić. I kao razmišljam, opet ja razmišljam, ja mnogo razmišljam. Gde si vidio Erik? Ne, sad ću za Erik da ti ispričam. Ali, na primjer, ja tako kad ja čim otvorim oči, ja samo ovako, meni jedino krenu mozak da radi. I samo razmišljam tako neke kao ideje, pa muzika, pa stvari. A za Erika Sel, znači ime Stefan Lazić, i onda sam, tad kad sam krenuo da se bavim muzikom, sedim ja sa devojkom u parku i pričamo mi ovako kao pa ovo, pa ono. I kao S-L. Kad čitaš slovo po slovo na engleskom, S-L. Zapravo nikad nisam pričao live. Uvek sam pričao ljudima koji me pitaju, a nigde nema kao dokument ono, tako da ću možda i da okačimo. Tako da, S-L, kada uzmeš S-L, i kao dodao sam K, dodao sam slova
na tastaturi kao K i bilo je Kesel. I kao, onako mi zvuči, onda sam umjesto E stavio A, Kasel, i kao, ovo baš dobro zvuči. I ne znam, onda sam tako 2 dana mi je tako kao Kasel i onda sam kao razmišljao kao, i samo mi je palo kao Erik Kasel. Ne postoji kao razlog što je Erik. I onda sam kucao na Google kao pa tražio ili ima neko Erik Kasel da se tako piše kako sam ja napisao. Nema, rekao, to je to. Jedan jedin. Erik Kasel. Od sklapanja slova da. Znaš, i ljudima je baš kao zvuči, ne znam, strano, kao internet. Dosta puta mi se dešavalo, ja idem radim neku žurku ovdje u region i oni mi pišu na engleskom. Yeah. Ali je i to fora isto, da to zvuči malo onako svetski, na to si išao? Pa ne, tako mi je bilo. Tako mi je jednostavno sinulo. I dobra na kraju. Da, jer nisam htio da bude ono kao DJ, razumiješ, DJ Stefan, nego. A kad si radio prvu ili drugu, ili kada si već krenuo, jesi od početka bio Erik ili si bio neki DJ Stefan? Ne, bio sam st.fan. St.fan? Da. I to mi je tipa 2 žurke kao, brate, loše. Ajde, pričaj, tekst. Imaš moment, naprijed na nastupu, kada grmiš, kako bi rekli za onog bananamena, kada Erik pojede bananu, postaje bananame. Ti imaš ono kada Erik pojede bananu, postane Stefan, pa ono... A to je dosta pitanje i ne znam šta da govorim na to pitanje. Ali ti kada si jer kada Erik pojede bananu, on postaje bananamen. Postaje superhero. Da, ali ja kad... Ti kada pojedeš i postaneš, vratiš se ono... Pa to je možda moje suprotno. Pa to... Ali volim bananu. Volim, pa... Znači ima... Kada bude pisao, Erik u Zagradi bananu. Banana. Stefan, svi živi, pa vi provalite koji je koji. Ne se uradiš, moraš uradiš jedan nastup sa bananom nekom da imaš neku... Da, ono kao, ono na naduvavanje. Pa da, neku foru da imaš pored nekog koji skače banani. Mogu da radim, mogu bi da, ne znam kao što ima na nastupima kao ponesu pa daju ruž. Ili cveće, ja bi mogu da dajem banane. Evo ti banane. Znaš kako je bilo pre, ono bacaju iz aviona one reklame, tako ti iz aviona bacaš banane po festivalu. Da, kupim tipa kutiju banana, odem na pijacu i kupim. Ali vidiš, vi možete, vi ste umrli, vi možete šta god. Pritom si DJ. Ti tek možeš to, ti možeš da izvrneš cijelo ono miksetu na ljudi, oni će reći, wow, kako je lud. Na primjer, isto volim da na nastupima, pogotovo na festivalima, ajmo kao sit down, dole, svi. To sam na Exitu radio, baš dobar trip. A nisam razmišljao. Da možeš tako ljudima da... Nisam, na primjer, obično kao razmislim šta ću da kao uradim, nešto tako zanimljivo, neku foricu na nastupu. Za Exit uopšte nisam razmišljao kao, mogu da im odradim sit down, nego samo bio moment, dobra masa, šta god gde ja okom tu, oni skokom, i onda kao, ajmo, i popne se na binu, spustim, ajmo dole. Družimo se. Kakav je trip Exit Dance Arena? Masa ljudi. Ti si radio pre Hardwella. Da. I to baš mi je tad, baš sam imao, pustio sam jednu pesmu i baš sam se bio na ježi, kao baš mi je prošla misao, kao, to je taj osjećaj, time hoću da se bavim. Tu sam gde sam hteo da budem ja. To je bilo 2015. na Dance Areni, a 2018. sam bio na Main Stage. 2017. sam bio dole na Sea Dance-u. Moja Exit ludilo. Exit je svoja priča. Nešto je naš, nego je... A imaš ovako neki, iz tvoje perspektive, sad si ti već dugo u profesionalnim vodama. Sada neki klinci koji kreću da čačkaju, šta je tvoj neki savjet da im kažeš kako da... Pa upornost. I da ne bude toga da budu iskreni, ali nema onoga iza leđa. To je, ja baš mislim da se po tome razlikujem, baš nisam taj lik idem i sad ogovaram ovoga, onoga, baš sa svima i sa underground scenom i sa mainstream scenom, sa svima sam dobar. Nemam kao, vidi ga šta ovaj radi. Uvek imaš te komentare. A samo treba da se podržavaju i da podržavaš druge i onda ti kroz taj feedback uvek dobiješ neki support. Mislim da je to baš onako važan deo da se, a što se tiče muzike i toga, nek pronađu sebe, pa nek pokušaju da naprave nešto
svoje. Kroz nečije tuđe, znaš, ti čuješ neku ideju, pa napraviš neki svoj faz. Moraš da pratiš trendove. To je isto, na primjer, ovi poznati DJ-evi kao Geta, Tiesto, što oni i dan danas opstaju, što prate trendove. Znaš, nisu ostali u tom jednom i kao, nego malo po malo, pa ubace neke svoje primese zvukova. I to ih i onako izdvaja, znaš. Ali ti kažeš Geta ima saradnje sa Niki, sa ne pojma, je bi ti napravio tako neku saradnju da... Naravno da bi, da, što da ne. Da grmi, kako bi. Pa da. Mislim da grmi. Znaš, što mi isto zanima sada kada smo pričat ćemo i o ovom, nego kako kant-autori, obične muzike, bože, sad čuješ šta sam rekao, obične muzike, kant-autori drugih žanrova muzike, kao što su pop, folk ili kako god da nazovemo, rap, nebitno je. Oni sednu i pišu pesme zbog, ne, pada kiša, raskinu iz devojka, kako vi pravite, kada nemate reči, vi pravite melodiju samo. Pa da, šta se dešava? Imam ja, na primjer, kući, imam ja neku latino pesmu, imam ja i neki trap i to. Imam ja matrice takve. Ali dobro, ovu muziku, Daško, ne mislim ovo što se sad dobro to si napravio, nego muziku kojom se baviš, koju puštaš i imaš svoju pesmu. Kako ćeš je? Mislim, sada lupam, banalizujem, ti raskineš, kako ćeš napraviti pesmu, razumiješ? Pa kao, osjećaš se tužno. Ja imam taj... Šta onda pusti kao kik, pa sada sam još baš, na primjer, imam taj moment, ako se osjećam tužno neki period, pravim tužnu muziku. Tako je, tačno imaš ono, neki zvuk te asocira, bude emotivno. I onda se na to nadovezuješ. Bude malo sporije, tačno, znaš, ili secneš neki vokal, pa mu dodaš neke stvarčice i onda on izgleda tužno. Ili, na primjer, ako je nešto srećno, tako te ponese. Sve zavisi kakav je... Kako, kad kreneš, sve zavisi gde nađeš inspiraciju. Znaš, neka to bude jedan loop nekog ritma, ili bude nešto čuješ negde, ili neki vokal, pa te asocira, pa se onda malo igraš. Na primjer, dešava ti se da sediš, na primjer, u studiju po 2, 3, 4 sata. Ništa. I onda kao, sad ćeš da odustaneš. Sve kući i onda ti nešto u glavi. I onda ti samo ti krene. Tako sam baš, na primjer, jednu pesmu sad Zimus. Bukvalno sam sedao i kao, daj da probam ovaj synthesizer. Bam, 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 3 sata kasnije ja završim cijelu pesmu. Razumeš? I baš je ono kao dobra pesma, baš je ono, tako kako je, posle ne znam, 2-3 mjeseca sam izdao. Nisam, znaš, a neke pesme koje radim, dugo, ništa. To znači, kod vas DJ-eva ima sličnosti vamo sad. Samo su različiti vokali, materijali i tako da je tako bliže. Drugačije inspiracije nađeš. Družimo se. A sad ovako, pored te muzike koje ti radiš, šta inače sada slušaš? Pre si rekao da si slušao rap, a šta sada u ovim godinama slušaš privatno? Pa kad, na primjer, kad putujem, kad idem negde, da se vozim i to, Gypsy Kingsi. Najjači. To baš me nekako smiruje. Bambolejo. A dobri su, nekako su vas serijski. Da, baš onako nekako imaju. I njih sam pre par godina tek provalio. To, pa ne znam, slušam, stalno se meni to. Znaš, non stop na Spotify stalno mi izgleda neke nove pesme, pa stalno to vrtim onako u krug. Šta je to? Ali, na primjer, kad izađe nešto da mi se baš sviđa, to silujem danima, Znači, ideš do ispiranja mozga? Da, definitivno, Nešto mi je to poznano, bukvalno počne mi se povraćati, da shvatim koliko stvari slušam muziku. Da. A ova sadašnja, naša domaća mainstream scena? Pa mislim, čujem, nešto mi bude zanimljivo pa slušam, kao. A šta ti je zanimljivo od naših sad? Pa ne znam, evo da na TikToku sam čuo Editinu neku pesmu. Štikla? Da. I bilo mi zanimljivo kao, ali ja sam kao poslušao pesmu da čujem kako to zvuči i to je to. Nisam ja sam kao nju slušao. Ali samo meni je zbog TikToka bilo zanimljivo i kao tu mi je u glavi. I samo sam vidio kad je izbacila kao i to je to. Se sećaš sada pesme kada je u glavi negde? Ne. Zato što ona meni ima neke primese kao da su neki samplovi nešto odrađeno, izvučeno tamo negde 80-ih, 70-ih. Pa moguće. Pa disko, da, jeste sad kad se... Pa jeste neki disko faza. Ali tu sam čuo par pesama koji su sada novo izbačene. Pa ima i Weekend isto ima. Bleeding Lights, isto taj fazon pesma.
Ne, ali šta je to? Evo čuo sam Senidinu pesmu, baš mi izašla na Spotify. Kako? Senidinu novu. To nisam. Tipa na 16 jezika priča, ne znam šta peva, ali muzika je top. Evo, rekao si da bi možda radite neke kolabe, s kim bi, na primjer, ko ti je zanimljiv nečiji glas ili nečiji izvedba, kako god da nazvam, ko ti je onako, bi bio možda zanimljiv da napravimo neki spoj. Ne znam, znaš da nisam razmišljao nikad. Nemam kao neko odraz. Za Editu znam da dobro peva. Ona ima baš dobar glas. Tako je onako malo... Malo kroz pjesak. Pa malo tako pogrubi. Da, takvi glasovi su mi baš dobar. Znači, Edita, ti... I kako ide ta saradnja? Ti radiš... Je to matrica ili je to stvar? Pa sve zavisi kako sa kim, na primjer. Možeš da, kao... ti napraviš muziku i kao, ovo bi bilo dobro kao za nekoga. Pa mu pošalješ. Ili možeš, na primjer, nekoga slučajno sretneš, ne znam, ko sad, na primjer, dole u CG, kad je bio ovaj season opening ceremony, na primjer, tu sretneš nekoga, upoznate se kao, ko si, šta si, ispričate se malo, možda cirkate, aj kao napravimo nešto. I onda tako napraviš. Ali sad, vi kao DJ buđite, opet kažem, mogu reći matricu, jer vi ako bi to pustili, to bi bila stvar. Pa da. Mislim, sve... Znači, vi na stvar samo nabacite vokale i to je to. Pa, sve zavisi. Možeš, na primjer, ti da dobiješ vokale, neko je snimio vokale na neki ritam, pa ti napraviš nešto od toga. Ili ti napraviš, pa onda on peva. Ili ako ste oba u studiju, onda, na primjer, može i to. Ti praviš, neko peva, pa onda kao, nećemo to ovako, ajmo ovako. I onda bude sklop jednog i drugog. Dosta muzičara ima, pevača koji vole da budu u procesu pravljenja pesme. Znaš, jer tako naprave neki svoj touch. Znaš, hoće ovako, hoće. I dosta njih, muzički su dosta obrazovani. Ja, na primjer, nemam muzičku školu. Nikad nisam to. Ali imam uvo, da. Sve mi po sluhu. A koliko sada kada kažeš nemaš školu? A imaš dosta ljudi koji nemaju školu, a imaju nešto tu u uhu. Pa da, mislim, nije tebi muzička, to ti neka teorija da znaš, Pa dobro, ne znam, gledaj, ja, na primjer, baš sam skoro, nije skoro, razmišljam kao, uvijek kao, znaš, ja ne znam da sviram, ali znam note. Znam kako, šta znam, koja su nota sa kojim, kao, kao, u svojoj pesmi, kao, nema ništa svoje odsvirano. U svojoj pesmi imam nešto odsvirano, ali nije mi mozak to kao... Ali nećeš ovako sesti na klar, nego ćeš ga tamo ti... Ne, sednem ja, tipa ja imam, da. Tipa nešto mi sad ide, znaš koliko mi se puta desilo, nešto ide mi neki lup, uhvatim to neki lup, ide, ne znam, vokal, neki instrumental i sad mi treba tu još nešto. Odsviram ja njega i bude top, razumeš? A kao, jer nije meni to kao primarno da ja kao sviram, ja sam kao svirač. Nego jednostavno to samo tako kako je. Družimo se. Kako iz Srbije iskačeš na svetsku scenu, ti si potpisao za neku svetsku priču, jaku... Pa, u današnje vreme to je malo lagano. Pa ne, meni to zvuči kao da... Ne, u smislu lagano, nije toliko lagano. Zapravo je mnogo teško potpisati neku pesmu, pa onda doći do mase i do svih tih stvari. Znaš, ti pošalješ mail, niko ti ne dogovori. Najbolje, mislim da je najlakši put kada bi, na primjer, opet se uzimamo za exit, ali radim ja, na primjer, posle nekog velikog DJ-a ili pre i mi smo tu u istom backstage-u. Da. Proći će pored mene, ja se slikamo, možda, na primjer, moj menadžer, on je tako sad lud, sa svima spriča, ja nisam tako. Ja ne znam, on to baš ima to. Ti si onaj mirni, dok ne pustiš muziku. Dok se ne popne na stage. Onda, znaš, ti pa tu pokupiš kontakt, imaš direktan kontakt do nekoga. Ako si stvarno, ako je dobra neka pesma, to ti prođe lagano i onda samo ti se nadovezuje jednom u drugu. Ja još nisam kao, jesam sve to postigao, ali još to može mnogo bolje i hoću da bude bolje, na tome da radim. To mi je isto neki plan, da. Znaš, da ti onda kreneš da putuješ na nedeljnom nivou po 2-3 puta da imaš da... Ali ovako, osnovno pitanje, to ne znam i da sam te pitao sad, koliko smo se već raspričali, da li je u Srbiji teško biti DJ i porasti, ajde opet da kažemo, koliko toliko svetski poznatog
Isto je kao i svuda. Evo imam drugara jednog iz Hrvatske, tako isto i kod nas. Dok ne napraviš nešto preko, ovde si ništa. Znači moraš... Možeš, mislim, cene tebe ljudi, ceni tebe masa, ali opet nemaš taj full kao da si stranac kad dođe, razumeš? Tako je, ne znam zašto, ali tako je. Možda je do imena. Pa, možda do mentaliteta. Pa jeste sigurno, zato što kada pogledam nekako ta imena, malo ljudi je, sada ne znam, ja znam od pre neka imena koje su bili kao nešto izašli iz naših granica i tu Marko Nastić, koliko se ja sećam, ali... Ma svi su oni kvalitetni. Ali ništa, Marko Nastić i gde su ostali? Ima ih, sigurno ih ima, nisam ja u toj sferi. Da, ali nije to na tom nivou kao što je Geta, kao što je Kevin Harris. Oni su ozbiljni. Nekako ja baš uvek imam trip da je tipa, ne znam, Britancima, da oni nekako mnogo lakše prođu, da nekako ne znam na koju foru. Kod nas je sve 3 puta. Naprimjer, dosta ima stvari, malo smo mi tu i na bloku. Naprimjer, na SoundCloudu kad hoćeš da čuješ neku stranu pesmu, nije podržano u Srbiji, znaš. Mi imamo možda i do toga. Da, to sam čuo, da ti te neke zabrane za naše države ima pitanju gomilu gluposti. Da, ali ne možemo mi da utičemo na to, znaš, to je već neki drugi sistemi i to kako, znaš. Jer opet, znaš, oni možda i dobijaju preko neke pare za neko ko im pusti pesmu na ovde, onde, pa ti imaš onda i kintu da odeš, ne znam, na Ibicu, da odeš ovde, da ovde i možda malo drugačije to prođeš nego odavde. Možeš ti ovde da postaneš regionalno poznat, ali opet te neće niko ceniti dok ne napraviš full ono. Sad kad si rekao Ibiza, šta je Space? Space Ibiza. Space Ibiza. To je bilo 2014. ili 2015. Oni su, ta organizacija za koju sam radio, oni su dolazili su u BG. Mislim da je to i prvi put. I tipa žurka je od 5 popodne do 7 ujutru trajala. Oni su imali neke svoje DJ-eve i mi smo puštali. Ludilo žurka. Baš je dobro bilo. To je ono, sećam se. Od 5 je bio krcat klub. Baš, koliko je to? Ne znam da li je to bilo, da, ne znam da. Ne znam da li je bilo u tom... 3 žurke u jednoj žurci. Da, bukvalno. Ti ono, napiješ se, otrezniš da pa se napiješ. Pa spavaš, sada si ti, znači. Da. Ne znam da li su tad bili matineji. Ne mogu se setiti. 2014, pa to je malo podaleko, mislim da nije. Pa ja mislim da nije. Mislim da je to nešto malo pred koronu, par godina. Pa možda. Tako mi nekako. Možda tako, 16. 17. Čini mi se. To je meni neki trip. Sad kažem Ibiza, jesi bio ti na Ibici na tim? I nisam nikad bio i to mi je nevjerojatno i to uvijek svima kažem. Ja koji se bavim muzikom, nikad nisam bio. A ljudi koji se ne bave muzikom su bili. I to mi je toliko fascinantno. I sve kao, aj kao sledeće godine, maj sledeće, i sve tako. Družimo se. Jesi putovo? Ajde da ne računamo Kinu, jesi putovo, mislim, i posao je ovako inače. I voliš da putuješ? Ajde tako da kažem. Obožavam. Pa bio sam pre mesec dana na Malti, pa prošle nedelje u Crnoj Gori, pa sad ove nedelje idem u Grčku. Poslom? Ne, ili sad ideš da iskuliraš? Idem da iskuliram. Da napuniš bateriju? Da, rekao sam ove godine svaki mesec idem na more, do tamo septembra, oktobra. Po par dana. Po našem standardu to zvuči kao da si iz Amerike. Ne, nego znaš koju sam sad, kao kojom teorijom se vodi. Baš me briga. Kao u fazonu, zašta radim? Non stop svi kao ono juriš, pare juriš i kao... Juriš pare, skupljaš pare, čekaš godišnje. Da, mislim, zašto? Samo ideš, trošiš, pa neko bio i na nula. Ako se može, ne. A gde, ako se može, što da ne ostavim, da rečem, a gde ti ono, gde si rekao, ovo mi je baš top mesto, top destinacija, da bi se vratio ponovo, sad da li je to žurka, da li je to, pa nebitno, ali neka lokacija koja ti ostavila utisak dobar. Pa, ne znam, svuda mi je to. Evo sad kad sam bio na Malti, nisam nikad bio na Malti, sad sam bio prvi put. I kao baš gledam Maltu, onako vozim se i kao razmišljam na šta me podsjeća kao grad, zgrade. Nisam mogao da nađem ništa. Ima malo kulture
arapske, malo italijanske, malo grčke, pa onda žute zgrade. Da, znaš, onako baš je nekako čudno i onda kao, to je Malta. Ali ona je postala nešto u posljednjih par godina zanimljiva ljudima. Pa da, mislim, jeftino je da odeš. Pa mislim i blizu je kad kao skokneš avionom nešto. Sat i po vremena, mislim, baš je... Tako da Malta, jedna od zanimljivih zafrekancija. Da, to mi je sad onako posljednje. Ljudi, ajmo na Maltu. Mada Gotim dole to je Nadu Bojan da se spusti. Ne? Nadu Bojan. Adu Bojan, aha. Da, nekako mi je tamo ono... Znači, voda. Da, obožavam, to mi je ono... Zimi... Krizirao sam. Trebao sam da putujem u januaru, međutim nešto se poremetilo i nisam i onda sam samo čekao da odmah negde, onda se kao ajde, kao sad ću i sad kad sam krenuo, sad nestaje. Rekao si svaki mesec, tako sada kad opet dođu hladni dani, preko negde na toplije destinaciju. Šta da, ne znam kako da ti postavimo ovo pitanje, jer smo već malo i pričali o tome. Kako ti kupuješ stvari kada furaš svoj brend? Da li kupuješ stvari? Pa skoknem do druge sobe gde mi je ovo. Shoppinga, idem do shoppinga, gde ćeš? Evo, vraćam se za 2 minuta. To svi kažu. Realno ti kažem za 2 minuta se vraćam. Kao, uzmem kao i ostavim pare. Pa da. Nije, odem ponekad, prošetam se malo. Ali uhvatio sam sebe da ponekad kad sam negde tako u nekom tržnom centru ili to, da uđem tako u radnju, samo da pipnem materijale. Da vidim. Sad imaš iskrivljeno. Da, ali tako i sa muzikom. Ja sad muziku čujem drugačije od drugih, znaš, kao, kako je dodao ovo, kako... Materijali. To su materijali samo u audio. Slušni materijali. Audio materijali. A imaš ono moment, ne, pojma, pukneš, kaže, jedan danas lupam. Sad malo tu, ti si muško, ali nebitno. Idem ceo dan da proja i da kupi patike, šorc. Da, ali ne tako često, možda 2-3 puta godišnje. I kao, ne znam, i najlakše mi je kad idem sam. Pa probam, pa neću to, pa ajde idem ovo. I onda odim i tako pokupujem i onda sam miran. Razumeš? Ako mi nekad treba nešto, neku priliku, onda odim i kupim. Muškarci idu sami. Nisi ti jedini rekao. Ja idem sam gomilu, njih ide, a žene moraju u paketu. A imaš neke, na primjer, outfite koji su određeni za nastup. Ili za ovo, ili za, mislim, nastup u festivalu. Uglavnom je to majica. Mislim, ja uvijek nosim majice. Ja imam tipa kući 3 košulje. Imam jednu svečanu i 2 za plažu. One šarene. Znači, ne smije da te zovu svadbu, ono u mjesec dana razmaka. Pa zapravo ja sam tu košulju kupio jer sam išao na svadbu. Družimo se. Ti nemaš apsolutno potrebe za, po pitanju gornjeg dela, trenutno. Sad da si čekao, počinješ da praviš i donje delo. Pa da. Ti znači suštinski ne ideš u shopping, ti bukvalno smisliš, hoću ovako, napravimo tamo onako da ljudi malo... Znaš kako zapravo to može se gledati? Ja napravim za sebe jednu i napravim još 30 komada za druge. Meni sviđa, ovo ću da furam ovde, pa mislim, ja zapravo i kad pravim dizajn, ja pravim da se meni sviđa. To pravim sve za sebe. I samo uradim više komada. A gdje sad da mi prođe, zato što smo razmišljali muško-žensko, a imaš ženske stvari? Isto? Pa za sad su unisex, ali vidiš sad, ali je, znaš, sad ću da krenem sa jaknama. Naprimjer, muška je ono, bomberka lepa, a ženska je isto tako, samo kraće. Razumiješ, tako da će biti i ta opcija. Za 2 godine, ko znaš, sad ti dune sokove da... Nije, slušaj, u subotu sam bio u Vrnjačkoj banji i sa prijateljima nekim, rođena nekim, vamo tamo, i oni imaju neke svoje izvor. I prave svoju vodu. Viš da nisam prošao. Gledaj sad ovo. A gledao sam to dok je bila korona, pa malo posle korone. Gledao sam kao, volio bi da kupim neki plac na Divčibarama i da imam kao neku svoju vikendicu, ali da napravim da mogu tamo studiju i to da nosim. A sam onda video da imaju neki placevi koji su sa izvorima. I baš pričam, juče pričam sa drugom kao, pa vrate, kupim ja jedan plac gdje imam izvor i samo napravim da imam vodu, da kao prodajem vodu. Zamiš ovako vikendica, male ovako firma, vrate. Pa ovdje, tu mi je vikendica, a tu je izvor, to je biznis. Da, pa voda će uvijek trebati.
Pa koliko ti imaš tih idejica? Što da ne? Šta ako je čovjek svestran, ništa to nije loše. Mislim, živimo danas, 21. vek, odmako već uveliko. Ali ajde, ovo druga strana, što više žene to konzumiraju nego muškarci, mislim, konzumiraju po pitanju rada. Je kuvaš? Pa, slabo, ali znam, ali me mrzi. To je jedino što me mrzi. Ne mogu, baš lakše mi da kuvam. Ja da znam, ja bi kuvao svaki dan. Pa ja znam, ali... A noću radiš? Pa da, ali i malo spavam. Baš malo spavam. Imaš se, dobro, i radi. Ali ajde, šta kada kuvaš, šta odeš da kuvaš? Ne znam, ima ovaj jedan drugar najbolji koji dolazi, kod mene stalno pravimo onu muziku. On zna da spremi, mislim, znam ja to da spremim, ali on to bolje. Piletina, neke, ne znam, brokoli, šargarepice i to. To se onako muti i onda se doda soja sos sa neutralnom pavlakom. I da se začini da bude ljuto. Šuri. Znaš koliko je dobro. Klopa i možemo ponovo. Da. Čekaj, sad ga vrtim u glavi brokoli, piletinu da probam je. Koliko je dobro? Pokazat ću. A jesi pristalica poručbine? Više ili... Pa, sve. Pa mrzim ja spremam, znači malo poručim. Pa dobro, možda neko u kući. Ali nekad se probao, ja mrzim pa neko kući. A ne, pa živim sam. Pa dobro. Nekad da dođe da mi spremi. Nisu ti prijatelji na drugom kraju svijeta, razumiješ? Nekad Keva kad spremi pa mi ono pasu ili to, onda mi ona donese. Viš zašto služe mame? Ja znam šta ti pričam. Malo kuvanog. A Kevina kuhinja je ono... Top. Nema dalje. Šta kada ti ono napravi, šta da ti ono... Ne znam, za slavu mnogo volim da jedem. Pasulj spreme, pa onda tipa punjene paprike, pogotovo pošto je postna slava. Ćale ribu spremi. 5 dana jedem, nije mi muka, ono. Od ribe? Znaš koliko dobre ribe. Mora se doneti kad bude tamo Sveti Nikola. Hoću da proplivam. Jedan dan, jedna riba, meni je to doviđe, ne mogu. O živote, sad pričam o hrani, čovječe, postaću gladan. Ja ću posljednije da jedem. Ajde da pređemo na drugu stranu, da potrošimo tu glad, odnosno tu hranu. Je se baviš nekim sportom, s tim da radiš noću, a preko dana? Pa ono, nije sad, ne znam, to sport, volim da odem istrčim malo, zgibo, isklekaju. Sve to. A sad ne mogu kad je vrućina. Ali sam shvatio da čim ne treniram malo, krenu da me bole leđe. Tačno osjetim, a kad treniram ništa. Pa zato što se mišići drže sve. A jesi nekim sportom bavio kukljenac, moraš se mi to našao, futbalica. Da, klasika, 10 godina, bio sam dobar. Svi treniruju 10 godina, čovječe, i onda prestanu. Pa ne, ja sam prestao, igrao sam tad, imali smo jednog trenera i baš sam igrao dobro onda. Tu sam igrao na sredini terena, dajem golove, treći strelac ekipe, top. On si vodio 2 godine i na polusezoni dođe drugi trener. I ubaci neke svoje i ja skonto koliko je sati i prestane. Baš sam pričao s jednim gostom isto, iznervirao ga, trener. A mislim, to su bile godine kad sam već trebao da napredujem, da već igram. Znaš, ona jedna, što si rekao, jedna žurka što se desila, ko zna, možda bi se desila jedna utakmica. Ajde, danas voliš da odigraš fudbalicu? Da, volim da igram i pogotovo volim da igram mali fudbal, nema sa kim. Družimo se. Što ne trčiš ujutru, be? To je ono kao američki. Najče ujutru, da, pa ujutru i trening. Pa ti kažeš sunce je malo udarilo. Pa sad je vrućina mi je mnogo, znaš, morao bi da ustanem u 6. Pa ne mogu baš. Pa ti ne ustaneš, ti samo spojiš posle posla, samo kući presvučeš se i na trčanje. Ne bi mogo. Probaj, probaj 3 dana. A znaš šta, imao sam, kad smo kod spavanja, imao sam neki period, par puta, da zaspim, na primjer, oko 8, probudim se... Uveče? Da. Zaspim oko 8, probudim se oko 11-12. I sedam u studiju i radim do 5-6 uveče. I onda legnem spavam još 2 sata, oko 7, probudim se oko 9 i onda budem opet cijel dan budan i opet zaspim oko 8. I to sam ređao par dana i baš mi je bilo dobro to. Ali dobro, ti suštinski ti nisi gubio ni dan ni noć. Da. Ti si malo vamo. Da. Mislim, ja kad bi drugi put. Ja generalno ne volim da spavam. Nisam od onih ljudi koji voli spavam. Meni kao spavanje je gubljenje vremena. Ali moram da spavam jer mora se odmorim. Ali koliko ti je prosjek? Pa ne znam, 6 sati, 7. Pa dobro. To je danas postalo normalno, iako je 8 sati kao normalno, 6 sati. Ali ja se za 6 odmorim. Nije mi ono. Pogotovo ako zaspim, ne znam, 12, 6, pola 7.
vidiš da ustaneš, kada ne radiš noći, ustaneš. Ali zimi, zavalio sam da zimi tad ustanem. I ako mi se desi, na primjer, da vežem 3-4 dana, ne znam, 6:30, sljedeći put 6:30, tačno. U minut se isto budim, nevjerovatno. Minut pre alarma. Pa ne koristim alarm. Ustaješ bez alarma. Da. Ti iz druga osoba koju znam da ustaje na vreme ceo život i nema alarm i nikad ne zakasni. Znaš da kad sam bio u CG pre par godina, nebitno je bilo kad sam legao. Da legao u tipa 6 ili u, ne znam, 2, 3, 9, 0, 0. Da li bio pijan, da li bio odmoran, tačno se probudim, ne znam kako. To ti je super, mislim, svaka čast, to ti je super, čovječe. Nekog, ja znam ljude, nebitno, da ne mogu da ustanu posle 10 alarma i da ne izduđu. Ja čujem vibraciju kad spavam. Mislim, ne, kad treba se probudim, čujem da mi vibrira telefon. Šta radiš u slobodno vrijeme? I imaš slobodno, kada imaš slobodno nešto, reći me, da li još možeš imati bar neki segment? Pa, chillim, gledam na fonu. Gledam neku seriju, pogledam ponekad. Sve si kako sam kažem ti, ne pijem kafu, ne idem po kafićima, odem nekad zablejim malo, ali više mi kao filmovi to kao volim da pogledam. Šta, koji žanrove voliš? Trilere. Kako? Trilere. Trileri? Da, drame. Kao, na primjer, Bon Kolektor. Gotivim, na primjer, filmove malo o svemiru, to kao, na primjer, Inception, Interstellar, to mi je da mislim ovo, a onda se ne desi to. Dobre su to. Ja sam filmofil, ja svašta volim, tako da znam o čemu pričaš. Baš mi je to onako da mi se u glavi, da mislim jedno, ono bude drugo. A koji ti je, na primjer, film koji ti ostaje isto? Koju zapotvrši? Na primjer, mene ortaci sprdaju stop da je Interstellar, ali nije Interstellar. Batman mi je, na primjer, bomba. Koji sad, ovaj novi ili? Pa, Dark Knight. A dobro, to je stara gara, ovaj novi je malo. Nisam pogledao ovaj novi. Pa malo je mekan. Jel da? Pa meni je Batman. Naprimjer, Christian Bale mi je najomiljeni glumac. Pa to su Batmani. Da. Ne, ništa. Naprimjer, dobar mi je bio Ferrari vs. Ford. To sam gledao u bioskopu, a sam gledao tad prvi put 4D. Da se pomeraju sedišta. Si dobio upal mišića. Znači, meni je to bilo toliko zanimljivo. Ja nisam do tada gledao to. Ja ulazim 7 i ovaj lik kreće daje gas i ja ovako unazad rekao šta je ovo. Pa mu pukla neka tamo, neka cevčica, ovako me prsnula. Baš je bilo Ti svi mislim da ti trebaš daš odgovor, ali ja moram da ti ispričam. Ukratko ćeš... Suicide Squad je bio. Aha. 6D, 5D, jako cool, oni nače si se, sedamo i poleće helikoptere ovako, pa eksplodira bomba, pa mi tu prsne prekrene. Ne možeš da jedem. Ne mogu, dođeš bez ičega i to ti je to. Ali ja sam taj film gledao ovako. Mi posle seli u kola i kao ovaj drugar, taj gas, nema taj efekt. Družimo se. Da li ti se desilo u posljednjih godinu, 2-3 da si se zeznuo i pročitao knjigu neku? Jesam, i to sam 2-3 pročitao. 2-3? To je super. Pročitao sam Bogati otac, siromašni otac. To je baš top knjiga. Onako, malo me kao postavljeno kao da kako može da funkcioniše kao sve to sa novcem, kako treba malo se postaviš. A ovu drugu sam pročitao prošle godine, znaš da ne znam kako se zove, ali bila je nešto isto tako o biznisu. Mit o preduzetništvu možda. To sam čuo negde i kao ajde da pročitam. Isto dobra knjiga. Znači biznis knjiga. Pa da, nešto mi je to. Pa znaš, to je jedina branša gde kao ne poznajem. Ja dosta mogu da vidim nešto i da po tome nešto uradim. Kapiraš, ti radiš nešto, ja sa tebe možda neću pitati kao ajde objasni mi kako to. Nego ću odraditi. A ovo ipak ne znam nikoga, malo to sam kako da se postaviš biznis, kako da napraviš neki plan, kako generalno ti tokovi novca, kako to ide, znaš. I dalje ne znam, znaš, ali... A čitaš i praviš na svoj način? Pa da. Tu neku ruku je najbolje. Pa mislim kreneš pa da... Savjeti su, kada neko da savjet, on ga je uspeo napraviti, ti ga trebaš samo čuti kao. Da, čisto da otprilike, da kao što je na YouTube možda vidiš pa... Ali opet tu ne može niko za to, moraš da prođeš za biznis. Moraš da uđeš u to pa da onda znaš.
Aj nam, izvim što te preke, aj nam za kraj reci gde možemo da te vidimo, čujemo u nekom narednom periodu. Će biti neki festivalčić, nešto. Da, 25. jun puštam, festival se zove Lake Festival, Bačka Topola. Odlični momci prave, već tipa 5-6 godina sa njima sarađujem. Imali su jedan drugi festival, zove se Color, ali ovo je sad kao novi festival i tipa ima jezero, ja to nisam ni znao da ima u Srbiji. Jezero i onda na sred jezera ima kao strce i tu će bude stage. Ali ono mogu da stane masa ljudi. A ljudi šta okolo će? Ne, ljudi... Dođu na ostrvo to? Da, na to, ima kao mostić. Tu ko Siget nešto izađe? Pa ne znam, nisam bio nikad. Pa Siget isto, ono pa... Ali to je sad što ima sledeće. Ima još nešto? Pa ima tipa, bit će malo Makedonija, malo Hrvatska. Znači neće se putovanje... Nekad to bude ono, za nedelju dana znaš, nekad znaš, festivale obično znaš malo unapred. Znaš, a klubovi to bukvalno možda za nedelju, dve, ono. A gde te ovdje, ti ima negde kao rezident u Beogradu? Pa ne, kao rezident ne. Volim svuda da budem, ono, pomalo. Svuda pomalo, i to je to. A gde te ima, ajde, neki od klubova? Pa evo sad juče sam radio na Letu, bit će vjerojatno neka Lasta. Tako da to, ta neka strana tamo iza sajma. I ja stvarno gotivim da izlazim na tu stranu. Tu mi je nekako onako, prijatno mi je, ne znam zašto. Opušteno ludo. Da, tamo baš volim da izlazim, Opušteno. da radim. I to je taj neki fazon koji ja radim muzike, znaš. Tako da... Tako da ljubitelji muzike, čuli ste tamo levo desno, pa kome se ide neka dođe. Meni je drago što si bio. Meni isto, baš sam se super. I da ćemo opet doći kada prođe ove letnje za Frekancije, Grčka i tako dalje. Kao baš bujenca. Ali onda će doći sa novom kolekcijom majici. Možda i sa jaknom. Ja ću preko veze. Platit ću. Drago me opet kažem da si bio, da smo se dobro ispričali, svašta sam saznao tebe i možeš doći opet. Hoće, definitivno. A mi ljudi vidimo se i družimo se drugom prilikom, a ovo je bio Rick Cassel. Tako je. Pogodio sam. Pozdrav. Ćao. Družimo se.